Dobro večer, poštovani gledalci. Vi gledate emisiju Komentar. Moje ime je Tina Milanović. Večeras ćemo između ostalog govoriti o usvojenoj strategiji Vlade Republike Srbije kojim bi trebalo da budu obustavljene ekonomske migracije stanovništva, zatim o osetljivim grupama građana i usvojenim zakonima koji bi trebalo da negde olakšaju njihove živote i o povećanju plata i penzija, ali i još mnogim temama sa ministrom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, gospodinom Zoranom Đorđevićem. Dobroveče, dobro došli. Dobroveče. Evo, odmah, kao što sam i rekla, ekonomske migracije jesu nešto o čemu se ne priča samo sada, to je problem koji postoji pre 2012. godine, čini mi se još više nego u poslednjih 10 godina, ali evo opet se povela ta tema kada se govorilo o ovom spornom ugovoru sa Nemačkom gde je trebalo 800 medicinskih sestara da ode, pa je to vlada Republike Srbije obustavila. Sad imamo i strategiju koja će dovesti u red konačno to pitanje. Ali ono što moram ja vas da pitam, pa ne odlaze svi samo zbog posla? Neki ljudi odu u inostranstvo zato što jednostavno im se ide, ne živi im se ovde. Nisu svi odlasci, kako bih rekla, zbog toga. Pa evo da krenemo redu. Pa jeste, postoje razni razlozi zašto ljudi odlaze, ali fenomen migracija nije fenomen koji postoji skoro i nije nastao skoro, postoji otkad postoji sveta. Postoji migracija, one mogu da budu dobre i loše. Kažu da sada živimo u doba migracija, da se ovo doba zove doba migracija. Nekih 292 miliona stanovnika je u 2019. godini se nekako deklarisalo kao migranti, od toga mislim da je 162 miliona oni koji su bili ekonomski migranti. Srbija je zemlja koja je uvek bila na neki način i bila neko ko je izvozio radnu snagu, negde se, imali smo u nekoj prošlosti i priliv određenih migracija ka našoj zemlji, ali u suštini sada vrlo važno pitanje za nas jeste pitanje budućnosti i toga da imamo, da kažem, nad Srbijom se nadvila taj, da kažem, problem koji imamo sa nestankom ljudi, odnosno s jedne strane odlaskom, a s druge strane i lošom demografskom slikom. I koliko je to važna tema govori činjenica da je naš predsjednik Aleksandar Vučić u svakom svom obraćanju naciji prva stvar koja mu jeste upravo ekonomske migracije i demografija, i to je pitanje koje naravno mi smo shvatili kao nešto što je mora da bude prioritet nad prioritetima, i tako je i prošle godine 31. januara vlada osnovala koordinaciono telo na čijem sam ja čelu i koje sebi dala zadatak da prvo napravi jednu analizu, a onda da i predlog da napravi jednu strategiju kako da se Srbija izbori sa tim problemom, ali ne samo da se izbori, već i da proba da vrati neke ljude i da privuče čak i neke strance u skladu sa potrebama našeg tržišta da dođu da žive ovde u Republici Srbiji. I mi smo uradili tu strategiju, ona je prošle nedelje usvojena na vladi, prošle četvrtak. Sad nam predstoji ozbiljan plan izrade akcionog plana koji treba u narednih 90 dana po planskim dokumentima bude izrađen, i to je u suštini nešto što treba da se izrodi iz ove strategije i da kaže koje institucije šta treba da uradi. Vrlo je bilo kompleksno s obzirom da pored Ustava imamo nekih, ja mislim, 11 zakona, 17 strategija i mislim da je 15-16 institucija koje su na neki način direktno i indirektno vezane i treba da na neki način se pozabave time da utiču na usporavanje i zaustavljanje ekonomskih migracija, i to je nešto na čemu smo radili. Sad, koliko je to ozbiljno i da ne misle ljudi da je to fenomen koji je sada nastao i da je to neki problem sadašnjosti, koreni svega toga su negde davno u prošlosti. Imali smo i sve što se dešavalo u našoj zemlji 90-ih i u suštini mi sada lečimo ono što neko nije teo da se bavi možda 20 godina. I sada vlada Republike Srbije ima s jedne strane olakšavajuću okolnost jer naša stvarna ekonomija je u usponu, tako da mi možemo konkretno i sa nekim merama da izađemo i da kažem da izdržimo ekonomski te mere, ali ono što je bitno to je da u toj analizi smo ustanovili da i neke najbogatije zemlje nisu abolirane od ekonomskih migracija i da one postoje i tamo. Najbolji primjer je Češka, koje je životni standard visok, sigurnost posla, ima posla, mala nezaposlenost, a opet ljudi odlaze. I mi smo pravili jednu analizu toga šta to sve utiče i šta je to, zašto ljudi odlaze. I došli smo do zaključka da to utiče više aspekata. Sad kad pogledamo globalno, to su tri stvari. To je finansijska, da kažem,
podrška ili prihod, kvalitet života. Druga je briga države, znači koliko mi kao pojedinci osjećamo brigu države prema nama. I treće je društveni život, ono što mi možemo to neko svoje slobodno vreme, porodicu, da posvetimo njoj, taj aspekt. Takođe, mladi su najviše u svom nekim anketama rekli da oni odlaze zbog izvesnosti posla, odnosno neizvesnosti ovde, zatim sigurnosti posla, da im je sigurnije u inostranstvu i mogućnosti da napreduju tamo i da se usavršavaju, da tome svemu vide više prilika nego što je ovde. Pored ove tri stvari i to. I sad, mi smo naravno u strategiji sve obradili, rađene su različite analize i dale su otprilike neke parametre kako, šta bi mi to trebali da radimo, kako bi trebalo da radimo i kako da merimo te naše rezultate u budućnosti. Prvi korak u cele priči je dao naš predsednik u svom projektu Srbija 2025, gde je predstavio to šta mi kao zemlja treba da uradimo i to je prvi put sada, to se stari naši sugrađani sećaju sigurno, da davno je još naša bivša SFRJ država imala te neke dugogodišnje planove. Srbija, otkad postoji, nikad to nije imala. Mi smo uvek živjeli ad hoc, što zbog nemogućnosti, što zbog vlasti koja je tamo 2000. do 2012. jednostavno nije želela da vidi dalje od godinu dana. Mi želimo da učimo od najboljih, najbolje i najbogatije zemlje razmišljaju unapred i tačno znaju i sebi postavljaju ciljeve gde žele da budu. Srbija po onome što je predstavio naš predsednik 2025, ono što je najbitnije za naše građane, jeste zemlja u kojoj je prosečna plata 900 evra. I to sam htjela da vas pitam. Koliko je to realno kada kažete plata će biti 900 evra? Prosečna penzija 440, izgradnja novih autoputeva, vodenih koridora, železnice nove, ulaganje u zdravstvo, ulaganje u mlade bračne parove, ulaganje u demografiju, ulaganje u obrazovanje, što mislim da je i najbitnije, izrada ekonomske strategije, posebno jednog segmenta, naravno nismo zaboravili naše sugrađane na Kosovo i Metohiji i u Republici Srpskoj. I sve, poljoprivreda takođe i turizam. I sve to kad se sabere, to je neki 14 milijardi koje država Srbija treba da investira u narednih 5 godina. Koliko je izvesno, mi smo, i ja sam već pričao sa ministrom financija Sinišom Mali, mi smo ozbiljno shvatili zadatak koji je dat pred ova dva ministarstva. Radili smo razne projekcije u tome koliko treba da imamo realno rast. Mi nećemo da budemo neodgovorni da se zadužujemo da bi imali platu, jer to ne bi bilo održivo, prosečnu platu 900 evra, već da bude to na zdravim osnovama i da vidimo kako i koliko treba da bude bruto domaći proizvod, koliko treba da on raste naša zemlja iz godine u godinu, da bi to bilo realno. I naravno, pravimo te projekcije i već smo počeli da radimo na tome i već ova godina će da se oseti neki, da kažem, pomak napred. Naravno, tu imamo podršku i u ovome što ćemo imati tih 14 milijardi koje treba na neki način da budu pravilno usmerene i da budu zamajac našoj državi, da upravo dođemo do toga. I to sve kada zaživi, a ja sam duboko uveren, ja nemam pravo da budem pesimista, moram da budem optimist i moram sebi da zadajem visoke kriterijume. Ukoliko to krene i ukoliko stvarno ljudi osete, građani to, i vide da stvarno idemo ka tome, to će ta predvidljivost toga i boljitak zaustavlja samo po sebi ekonomskom razvoju. Mladi će da kaže, pa dobro, ako je tako, zašto bi ja išao tamo, vidim da idemo ka tome, ja dok završim školu, to je u redu. Nećemo da dozvolimo da u anketi jedna trećina studenta kaže da, kad završim ja želim da odem. To verujem da će daleko više da se smanji. Možda najbolji primjer je, ali pričat ćemo o tome, i Stara Pazova, koja nekako iskače. Da, pogotovo kada je reč o, kažemo, nezaposlenosti, pa evo da se nadovežemo tu priču sa 25 nekih procenata nezaposlenosti 2012. Sada smo u situaciji da je ona nekih 12 ili 10 čak možda. 26,5, sad smo prešli na 9,5. Eto, te prave podatke. Pa onda to sada priča Stara Pazova još, ne mogu da kažem da u boljoj poziciji. Stara Pazova ima daleko niži procenat nezaposlenosti, što... Pa 1700 ljudi svega ne radi. 1490. Od toga 1000 njih je, oni koji dobijaju socijalnu pomoć, stoji nešto njih koji čekaju u nacionalnoj službi onaj period godinu dana do penzije. A neko bi rekao da dobro je kad imate malu nezaposlenost, ali uvek morate da imate akumulaciju onoga da nudite tržištu rada, da imate, eventualno ako neko ode na bolovanje, otvori se neko novo radno mesto, da imate, da kažem, ponudu radne snage. Stara Pazova to u ovom slučaju danas nema.
ali Stara Pazova je upravo svojim radom, upravo sebe dovela u tu situaciju da danas može da bude, pa mogu da kažem, u samom vrhu, možda i lider u svemu tome. U Staroj Pazovi se više ne priča o dovođenju investitora, o problemu nezaposlenosti, već se priča, i ja koliko znam, pričao sam ovde i sa predsjednikom opštine, da vi danas razmišljate o tome da 2022. postanete grad, da je to već sasvim izvesno, da razmišljate o tome da se ulaže u kanalizaciju, u puteve, u kvalitet života. E, to su lepe stvari. Znate, kad dođemo do toga da sada smo, tako bih volao ja da je cijela Srbija, da razmišljamo da više nemamo od tih drugih problema koji su egzistencijalni. Već sada želimo da razmišljamo o tome kako da podignemo kvalitet života. To je ono što sam rekao na druga stvar. Briga države, kvalitet života je drugi aspekt. Znači, jedno smo uradili, sad je ostalo drugo. Ovde u Staroj Pazovi kogod hoće da radi, on ne treba se boji. On može da nađe posao. Da, postoji ona kategorija ljudi koja neće, na primjer, da radi. Pa vidite, kod vas koliko je taj procenat, uvek postoji takav. Ali evo, to se pokazalo u Staroj Pazovi da je to vrlo mali broj. Ako uzmemo one koji stvarno ne mogu da rade, koji primaju socijalnu pomoć, one koji su pred penzijom, i ostaje taj jedan mali deo koji je promil, koji u stvari, ne mogu da kažem, da ne grešim dušu, stvarno ne znam strukturu, verovatno tog neki deo ne želi da radi, ali postoji i dalje još prostora da se nekim ljudima od njih im da mogućnost da rade. Mi ćemo videti kakva je ovde potražnja. Vidim da postoji još investitora koji žele da dolaze, ima velikih investicija koje treba se desiti sada, a i u narednih godinu dana, ali da ne pričamo o tome, to će više predsednik opštine, ali mi ćemo svakako preko nacionalne službe da anketiramo i da vidimo šta je to potrebno ovde tržištu rada, i u ovo postojeće damo mogućnost da se prekvalifikuju i dokvalifikuju. Ono što je bitno, to je da obrazovanje ovde u Staroj Pazovi, ali tako i u Srbiji, treba da prati. To je ta ekonomska strategija, ekonomiju Srbije, da vidimo šta je to potrebno u budućnosti ovde u Staroj Pazovi, da bi ovaj nivo investicija ostao, i koji kadar treba da se školuje, i da taj kadar se školuje, da ne školujete nešto što samo po sebi nema posla u Staroj Pazovi, već vi onda... Takvih problema je bilo, to je ta... Da kažem, problem 2000-2012. Neodgovorna vlast koja sebi dopustila da pusti onako stihijski da, ili po slučajnosti da kako kome se prohte obrazovanje se vrši po Srbiji, i doveli smo do toga da imate u nekim mestima da školujete kadar koji onog trenutka kad završi zna da nema posao. Mm-hmm. To je određena kategorija koja jednostavno nema posao, ali vi ih školujete i dalje. I ti ljudi su osuđeni na ekonomsku migraciju. Bolji slučaj po nas, loš, ali bolji po Srbiju je da oni odu u veći grad. Ali velika većina njih kaže, dobro, kad već znam, i to je taj problem mladi, ja znam da nemam posao, ja znam da nemam sigurnost, završio sam nešto, što sam se ja dao džabe školao. A džabe si se školao zato što neka neodgovorna vlast od 2000 do 2012. ti nije rekla, e, u tvom mestu toga ne treba, ali nam treba nešto drugo. Evo ti, ovo su poslovi kojima možda se baviš i da sutra imaš posao. Ali, znate kako, mi greške iz prošlosti ne možemo sada da ispravimo. Sad bi bilo glupo da kritikujemo. Građani su najbolji, oni koji mogu da ocene kako ko radi, ali ja sam duboko uveren, i pošto sam i član vlade, da mi jednostavno takve stvari sad sebi ne dopuštamo, jer znamo koji su sve problemi. Ali ima mladih koji se vraćaju na sela, ove, što je isto pozitivno. Trebalo bi to svakako pomenuti. Što... Ima dosta, i to je jedna od manjkavosti. Mi dosta radimo i kad je u pitanju dijaspora, i dajemo mogućnost da ljudi koji iz dijaspore hoće se vrate da ovde započnu posao. Dajemo mogućnost onima koji duže od 6 mjeseci čekaju nacionalnu službu. Dajemo onima koji započinju svoj prvi posao. Dajemo onima koji idu na selo, u ruralne predele. Dajemo onima koji hoće starim zanimanjem. A to građani Srbije ne znaju. I mi to dajemo, ali kao da krijemo od svih. Ja tako moram sebe, ja da sad sebe kritikujem. I pričali smo o tome da i sa Ministarstvom privrede, pošto tu su nosioci Ministarstvo privrede, manje Ministarstvo financija i Ministarstvo na čijem sam ja čelu, da radimo više na tome da prezentujemo to građanima Srbije. Bilo je predloga da napravimo samo posebno sajt koji neće se baviti ničim sem time da pokaže građanima Srbije koje su mogućnosti kad je u pitanju pomoć države. Znači, u svakom aspektu, da li prvi posao, da li oslobađanje od poreza, da li subvencija, da li stan, da li, to je mesto bi bilo gde neko može kao da nađe se na pravo mesto da dobije sve informacije. To bi imali mogućnost svi državni organi da ažuriraju i da ne nude ništa drugo sem toga. Znači, imate neki problem, želite da vidite koje su vam mogućnosti, gde država može da vam pomogne, i odete na pravo mesto. To je neka ideja.
Povećanje plata i penzija kao svakako posljedica odgovorne, ili da kažem kao rezultat odgovorne politike Vlade Republike Srbije, kao eto, ekonomske mere teške su bile 2014. godine, dočekali smo sada konačno i to drastično povećanje, pa negde i smanjenje ove nezaposlenosti sa 25... Nije drastično, 5,4% od 9 do 13, 15%, ali građani Srbije, naravno... Ali zvuči malo kontradiktorno sad ove ekonomske migracije obzirom na takvo činjenično stanje. Zato što je nama startna pozicija bila loš. I znate, kad vi podižete penziju ili platu 5,4% ili čak platu i 15%, kada vam je osnovica mala, to je malo. Mi smo toga svesni. Ali mi nećemo da lažemo građane Srbije, niti želimo da se zadužujemo da bi se nekom dodvoravali. Mi želimo transparentnim radom da kažemo to je zasluga svih nas koji smo radili. To je ono što imamo, to je ono s čim raspolažemo, što možemo sada da podelimo, da pravilno raspodelimo da bi imali sledeće godine više, i eto, to je mogućnost koju možemo da pružimo. I duboko sam uveren, i to mogu sa sigurnošću da kažem, da će u ovoj godini sigurno biti veći rast penzija i plata. Čuli ste predsjednika za povećanje penzija po ovoj metodologiji plus plus. Znači, mi želimo švajcarski model plus plus, gde faktički smo ustanovili da ako idemo po ovom modelu koji je sada, ne možemo da stignemo plate koje bi rasle do 900 evra, penzije ne bi mogle da srazmerno rastu do 440. I tako da tražimo i načina za to, i da bi uspeli u tome, mi moramo da imamo kontinuirani rast. Procene su ove godine će biti rast 4%. Vidjet ćemo, mi naravno se trudimo da to bude veće, postoje niz aspekata koji utiče na to, nije samo do nas, i svetska i globalna ekonomija utiče, i ovo što se dešava i u Kini i u Italiji, sve to ima nekako uticaj na nas, ali opet da se mi ne bi vadili i kazali da to je zbog nekog drugog, mi svakako gledamo da taj rizik i uticaj sa strane bude što manje. Videli ste kad su nam uveli takse privremene vlasti na Kosovu, to svakako utiče na naš bruto domaći proizvod, ali mi smo opet bili u onoj granici koju smo zacrtali. I ono što je bitno, to građani treba da znaju, da Vlada Republike Srbije i Ana Brnabić jednom najmanje u tri nedelje imamo sastanak, taj sastanak je sledeći sutra, to je Savet za bruto domaći proizvod, gde bukvalno na svake dve, tri nedelje se sastajemo, prolazimo kroz sve parametre i gledamo da li postoji igde bilo kakav rizik da neko ne ispuni ono što je predviđeno, jer to utiče na bruto domaći proizvod, da bih reagovali promptno. Znači, mi možemo da reagujemo na svake dve nedelje. Mi ne čekamo da prođe kvartal da bi reagovali, nego na dve nedelje. Ja znam da vi sa posebnim pijetetom brinete o ljudima sa invaliditetom. Sada će se tu uvesti red negde kada je reč o kršenju njihovih prava, pa bih voljela da evo nešto i o tome kaže. Pa mi smo svakako, kad smo započeli sa projektom Reci ne radu na crno sa Kraljevinom Norveškom, počeli da se bavimo radom na crno generalno, globalno, i onda iz tog jednog problema proisteklo je da postoji jedan poseban problem, a to je prema trudnicima i porodiljama. I onda smo napravili jedan poseban registar. Sad imali smo u tom trenutku dva registra. Jedan je bio generalno oni koji krše zakon, rad na crno, neregistrovani objekti, kršenje u oblasti bezbednosti i zdravlja na radu. Sada drugi, to je kad pozovete taj besplatan telefon 0800 300 307, a nešto ću reći i o njemu, imate opciju 2 gde možete da prijavite kršenje prava trudnicama i porodiljama. To ima i na sajtu ukoliko neko treba da se informiše. A postoji na sajtu u okviru inspektorata rada, kad kliknete imate te registre. I onda smo dobili, da kažem, primetbu da postoji u određenim segmentima kršenje prava osoba sa invaliditetom. I onda smo odlučili da otvorimo i opciju 3, koja će faktički da bude prijava za takvo kršenje radnog prava. Niko nije aboliran i niko neće biti nekažnjen ukoliko krši bilo koja prava. To je s jedne strane. Mi na sajtu u tom registru vodimo evidenciju o tome ko je privredni subjekat, ko je vlasnik, preduzetnik, koje pravo je kršio, da li je pokrenuta prekršena ili krivična prijava, koliko osoba i koje pravo je kršeno. I tako u svakom od tih registra. Ono što ja pozivam građane Srbije, to je da prijave svaki od takvih zloupotreba i kršenja, zato što time ne kradu od nekog drugog, kradu od svih nas, ti koji ne uplaćaju poreze i doprinose i koji rade neregistrovano. Nema nikakvih
da kažem, posledice na onog ko prijavi. Postoje dve opcije. To, naravno, mi kad se uspostavi veza i obaveštavamo, to sve se snima i može bude anonimno, a može bude i uz ime i prezime. A ako se neko prijavi imenom i prezimenom, da zna kad izađemo na lice mesta, mi tamo ne kažemo prijavio je Zoran Đorđević. Ne, to služi inspektoratu, znači mi smo dužni da čuvamo poverljivost podataka, ali služi tome da ako se ja prijavim kao Zoran Đorđević, inspekcija je dužna da mi vrati povratnu informaciju šta se desilo, meni. To je jedini razlog. Znači, ako ostavite vaš broj telefona, ime i prezime, inspekcija kad izađe na lice mesta, dužni su da vam posle toga jave i da kažu bili smo tamo, ustanovili smo to i to. Dakle, to je praćenje problema od početka do kraja, dakle, monitoring. E sada, kada je reč o diskriminaciji osoba sa invaliditetom, uopšte u svakom segmentu društva, da li ste zadovoljni trenutnom kaznenom politikom i da li bi trebalo pooštriti kaznu? Danas je bio socijalno-ekonomski savet na kome smo raspravljali o ovom problemu. I bila je i poverenica za rodnu ravnopravnost i pitanje zaštite od diskriminacije, Brankica Janković, koja je izvestila, ona je napravila jednu analizu toga i prezentovala celom socijalno-ekonomskom savetu. Očekujem da, mislim, vrlo brzo, možda sledeće nedelje ili one tamo nedelje, s obzirom na skupština radi, postoji indicija da će zakon o sprečavanju diskriminacije ući u skupštinsku proceduru. I mislim da će to biti dodatno jedan impuls da kad su u pitanju ta kršenja prava, odnosno diskriminacija, da bude na ujedno manjem nivou. Svakako, ranjive kategorije, ne samo osobe s invaliditetom, već i pripadnici LGBT populacije i Romi, su oni koji su, i pa onda sada dalje kategorije, žene i sve ostale kategorije su sigurno više podložne tome da su diskriminisane na poslu, ali kažem, inspekcija rada svakako na svaku prijavu će izaći. Nama je potrebno da imamo saradnju. U takvim slučajima vrlo teško je dokazati nešto ukoliko ta druga strana ne želi da svedoči. Ja želim da uverim građane da smo mi na njihovoj strani i nećemo nikada moći da se izborimo protiv tih oblika, te pojave u našem društvu ukoliko zajednički nestanemo i zajedničkim snagama se izborimo. Onog trenutka kad izdvojimo i kad prvi put kaznimo tako nekog za diskriminaciju, to će biti jasna poruka da država stoji iza toga da se bori svim sredstvima protiv toga i mislim da će to onda dati jedan zamajac dalje. Ukoliko to zaživi, otvorit ćemo mi opciju 4. Znači, mi pored te prekršajne i krivične prijave želimo da javnost bude upućena u to i ima uvid u tom registru tačno ko je ko, jer osuda javnosti je nešto što je mnogo teže nego da platite pare. Platit ćete vi kaznu, ali kazna prođe, možda neko i ne zna da je prošla, ali ovako kad vi znate da u vašem komšiluku imate situaciju da je neko kršio prava ili zloupotrebljavao neku porodilju ili neku osobu sa invaliditetom, sama javnost i mediji će da procene da li treba na neki način da ga kazne. Da li treba da kupuju u takvoj radnji, ako znaju za takve stvari, tako da to je ideja te neke odluke da to idemo na taj način. I sada prirodno se nadovežem, usvojen je i dugo čekani zakon o pravima boraca, dvojnih invalida, civilnih invalida rata i članova njihovih porodica i šta će on doneti novo i kako će sada on olakšati ove živote ovim ljudima? Pa ja se sećam prvi put kad smo bili kod predsednika sa udruženjem boraca, oni su njemu prezentovali da u tom trenutku prava boraca, da oni nisu imali krovni zakon, da njihova prava su razuđena i raštrkana u 14 različitih zakona i podzakonskih akata. Da je bilo mnogo različitih prava, svako pravo imalo drugačiju osnovicu, te osnovice je bilo vrlo teško obraditi i predsjednik je tad nama naložio da prvi korak, prva faza bude da sve te zakone objedinjemo u jedan zakon krovni, da ne sme ni jedno pravo da bude manje, a onda da vidimo da u skladu sa mogućnostima države ta prava povećamo. I mi smo, kad smo sve to objedinili, dali upravo udruženjima da budu, koji su bili članovi radne grupe, da dodaju, odnosno da predlože koje su to nova prava koje će biti uvedena. I šta je ideja? Iako je to postojala neka kritika, ali to moraju građani da znaju. Nama je bilo vrlo teško, s obzirom da nismo imali krovni zakon. Mi nismo znali koliko koje kategorije imamo, koliko imamo boraca, koliko imamo
invalida, ratnih veterana, koliko imamo civilnih invalida, koje kategorije su oni, gde žive, u kojim lokalnim samoupravama. Jednostavno nije postojao popis svega toga. Prvi put smo sad uveli kategoriju borac i s obzirom da je to najveća kategorija, nju naravno vi pripadate ako ste veteran ili ako ste vojni, odnosno ako ste invalid, ratni invalid, vi imate, vi pripadate i kategoriji borca, što je sasvim prirodno. Tako da sve to kad se objedini, nešto, neka pretpostavka je da negde oko, mislim da je oko 125.000 njih bilo koji su bili u statusu boraca, 8.500 je bilo invalida rata, ratnih invalida. Ostalih kategorija nemamo, tačan popis. Čak i ovo borci, pitanje je koliko će sada da se pojavi. Ali je ideja bila da pored tih nekih novih prava koje su oni sad odredili, da ovo bude samo početak. Sad imamo krovni zakon, imamo obavezu da evidentiramo sve one koji pripadaju određenim kategorijama, da postoje registri. Ti registri naravno moraju budu zaštićeni, ali šta će oni da pruže? Oni će pružiti mogućnost sada koja ne postoji, a to je da recimo, evo, pa da uzmemo Staru Pazovu, da recimo Stara Pazova zna koliko postoji koje kategorije koje žive na opštini Stara Pazova. I u skladu sa tim brojem, da tim kategorijama Stara Pazova, pored ovih privilegija koje imamo i prava u republičkom zakonu, da neka lokalna prava. Besplatan prevoz, manji porez, besplatan vrtić, ne znam šta god, besplatan parking, šta god osmisli opština u skladu sa svojim mogućnostima. Ali tada neće moći da bude zloupotrebe, jer će oni imati direktno uvid u bazu, imat ćemo legitimacije i moći će da tačno imaju broj. Ako kažu da u Staroj Pazovi živi 1000 boraca, nema 1001, nema 999, ima ih 1000. Ako ratnih invalida ima 5, nema ih 6, nema ih 4, ima ih 5. I oni tačno znaju, ako 5 njih treba da im da neke privilegije, to opštinu košta 5 puta nešto. Nema 6 puta nešto, 7 puta nešto, pa bilo ko kad dobije neku privilegiju, recimo da ima, ne znam sad, besplatan vrtić, njegova porodica, da sad se pojavi 7, 8, 9, 10, zato što je besplatno. Ne postoji, zato što će postojati jasna evidencija o tome ko postoji u bazi i ona će moći uvijek da se proveri i taj neko ko pokušava da zloupotrebi jednostavno neće moći da dođe do tog prava i eventualno može bude i kažnjen. Tako da to je, ovo je sada jedan, da kažem, nov početak i velika stvar upravo za tu kategoriju našeg stanovništva koji su, kad je bilo potrebno, najviše se izlagali i borili za ovu zemlju. I mislim da to je trebalo davno da se desi, ali čini mi se da to tek sada prepoznaje to što ste vi izgovorili. nije moglo da se čuje baš tako često. Sad bilo je pravo vreme da neko to još 2000. godine uradi, ali eto, zbog razloga mi smo se stidili čak i njih. Mislim, mi kao država treba da se da njima vratimo to na najbolji mogući način, da im se zahvalimo. Ovo nije način da im se zahvalimo, hvala njima na svemu, ali mora postoji briga države. Ono što se izuzetno pozitivno komentariše kada reč o vama jeste to što ste stalno sa socijalno ugroženim porodicama, kada god naravno prilike to dozvoljavaju, na terenu i nemate taj problem da razgovarate sa njima, da rešite probleme ukoliko ste u mogućnosti. To se može videti na vašem Instagram profilu, pa čak je bio jedan komentar kad je bila vaša fotografija sa maratona, pa kad stigne sada da ide i na maraton, ne znam, i da pomaže ljudima, ali zaista vi stižete. I ona fotografija sa bebom u Kučevu jeste ovako izazvala dosta ovako pozitivnih komentara i jako bitno reći, to nije u sklopu predizborne kampanje. Vi to radite... Pa to je posao, to je moj posao, ali znate kako, nisam ja taj koji sam napravio taj problem. Ali ja sam taj koji sam sad na mestu kome je dužnost i obaveza da rešava te probleme. Takvih problema ima mnogo. Da postoji jedan i dva, pa da čovjek kaže da ga neko kritikuje. Tih problema ima mnogo, svaka lokalna zajednica ima jedan ili više problema takvih. I mi moramo, znate kako, tu na neki način najviše nadležna lokalna samouprava. Kad kada, i to vrlo često, te lokalne samouprave su pripadaju kategoriji gde ne mogu same da takve stvari urade, uvek očekuju pomoć Republike. Mi kao Republika ne smemo da pomažemo direktno, već indirektno, ali moramo da nađemo modus i modalitet kako da svugde pomognemo. I, nažalost, neki od svih slučajeva ostaju za nas nevidljivi i isplivaju zahvaljujući medijima. Ja to uopšte ne smatram da, kad recimo posljednji slučaj u Alibunaru koji je bio,
da je to nešto usmereno protiv nas, naprotiv, takve stvari treba da se priča i treba da se govori i treba da izađu na svjetlo dana, jer mi jednostavno ne možemo da postignemo i ne znamo da to postoji. U ovom slučaju tu se pokazalo kao greška Centra za socijalni rad, koji je napravio niz propusta, ali to, kažem vam, je dobra poruka svima da prvo neće biti tolerisano ako se takve stvari dešavaju i greše, a drugo da treba ozbiljno se pozabavimo kao društvo s time. Ti ljudi nemaju kome. To je, vratit ćemo se na početak. Ne govorimo ovde samo o onima koji završavaju škole, koji su bogati, koji žive, da kažem, da nisu na ivici ili da su siromašni, pa kažemo, oni očekuju brigu države. Ovi možda i više očekuju. I oni su katkada mnogo, mnogo skromniji u svojim zahtevima nego što su ovi na ovoj drugoj strani. Ali se prosto su se osjećali zaboravljeno i zapostavljeno. Dakle, nekada vi odete i njima pokažete da ste tu. Ali njima ne treba da ja odem i da se setim jednom u godinu dana. Da ja odem, da se slikam s njima, da kažem, da, evo, zagrlim tamo decu ili te ljude i kažem, evo, brinemo vama i onda me nema. Će biti nekih ljudi koji će tako pokazati. Kad ja znam za to postoje moj problem. To postoje moj teret o kome ja počinjem non stop da razmišljam. Ja imam jedan sada koji nisam još rešio i o kome intenzivno razmišljam kako i na koji način da rešavam. I verujte mi da ću dati sve od sebe da on bude završen. Radi se o jednoj isto višečlanoj porodici koja živi u vrlo, ne mogu kažem, lošim, baš lošim uslovima. I mi moramo nekako da pomognemo, znači, da ne bude direktno, da ne bi napravili izuzetak koji postaje posle pravilo, ali da probamo da pomognemo lokalnu samoupravu logistički, kontaktima, pomoći, dobrim upućivanjem na dobre ljude i da probamo da rešimo to. Evo za kraj ću da vas pitam samo o zakonu o agencijskom zapošljavanju. On je 1. marta stupio na snagu, suviše rano da vas pitam, ste zadovoljni primenom, ali možemo da kažemo šta donosi svakako to? Možemo. Ono što je bitno, jedno upozorenje, počet ću od tog upozorenja, da do sada su agencije se bavile, nije postojalo zakonskog okvira, mogo je da se bavi kogod se registruje. Mislim da su šifre 7820 i 7830, ako se ja dobro sećam. Sada, da bi agencija bila registrovana, mora da ima prostor, osobe zaposlene koji su prošli, koji imaju licencu i da dobiju dozvolu za to. Oni koji nemaju, a lažiraju, imaju u svom imenu da su oni koji rade leasing radne snage i imaju u šifri delatnosti 78, 20 i 30, ne uzmite me, ali mislim da je to šifra, oni će biti kažnjeni ukoliko nemaju licencu. Tako da je naša poruka da oni uzmu pa da izbrišu te šifre ukoliko ne žele time više se bave ili dok ne dobiju licencu. Ali u svakom slučaju naša ideja je bila da uredimo tu oblast, da jedna oblast koja nije bila uređena i koja je dopustila tome da nekako radnici nemaju nikakva svoja prava, da faktički jednostavno nemaju drugi izbor nego da jednostavno moraju da rade i po takvim okolnostima, da nemaju pravo na prevoz, na bolovanje, na godišnji odmor, topli obrok i tako dalje, da to sada uvedemo u red i da ih uvrstimo, da imaju sva prava kao i drugi radnici. I to je ovim postignuto. Da ne bi bilo zloupotrebe da imamo kompanije koje imaju jednog zaposlenog, sve ostalo na leasingu, pa da nemaju problem, rade to da ne bi imali problem sa sindikatom, da mogu da ih uslovljavaju, danas radiš, sutra ne radiš, budi dobar, ne traži mi ništa i tako dalje. Mi smo uveli sistem da ukoliko nemaju ugovor u agenciji na neodređeno vreme, ti radnici mogu da budu u odnosu na ukupan broj radnika u tom preduzeću koja uzima od njih samo do 10%. Znači, ako imamo firmu koja ima 100 radnika, oni mogu samo da u takvim slučajima uzmu 10 radnika iz agencije koji su kao u sadašnjem statusu, nemaju nikakav ugovor u agenciji, već samo su se pojavili tamo i rekli mi tražimo posao. Imaju neki ugovor sa agencijom i oni ih iznajmljuju tamo. Ukoliko imaju ugovor na neodređeno vreme u agenciji, on njih može da bude koliko god. Zato što ta prava njihova su onda zagarantovana da ukoliko izgube posao, više nisu potrebni u firmi koja ih iznajmljuje, oni se vraćaju na sigurno u firmu koja ih iznajmljivala i faktički dobijaju platu u njoj i sva prava crpe iz te firme. Zašto smo to uradili? Zato što prvenstveno nam je bila želja da zaštitimo naravno njihova prava, ali sa druge strane i da ne dozvolimo da postoje zloupotrebe. Ovo sve što sam rekao, to je na neki način postojalo. I mi smo bili svesni toga, to je uzimalo sve više maha i popularnost da se tako radi.
to u jednom trenutku je moglo i pretilo je da zaživi u toj meri da jednostavno bilo kakvo ukidanje ili donošenje ovakvog zakona uruši našu ekonomiju. Da ne bi se desilo to, mi smo onog trenutka kad smo primetili da to ide u tom pravcu i faktički doneli ovaj zakon da bi promenili nešto. U pripremi je li tako i radna grupa u vezi sa izmenama zakona o radu? Govori se dosta i o tom radu nedeljom. Šta će se tu desiti? Evo prosto još jedno pitanje to je, samo za to kraj. Nama po akcijnom planu je sljedeća godina za izmenu zakona. Mi ćemo sačekati sada izbore, da vidimo neka nova vlada, da, pošto bi svakako se to resetovalo, da oformi radnu grupu i da ona krene, pošto je to po akcijnom planu, da se počne u ovoj godini razmatranje toga, da radna grupa razmotri šta bi to eventualno trebalo da se izmeni u ovom zakonu. Nema to veze sa radom nedeljom, to postoji inicijativa jednog sindikata, drugi sindikati su na neki način na nekim drugim pozicijama i drugim razmišljanjima. Zakon vrlo jasan sada, on kaže da onaj ko radi mora da ima u toku nedelje jedan slobodan dan, da mora da bude plaćen u slučaju da radi prekovremeno, koliko tog prekovremenog rada može da bude, koji će da bude neradni dan, to može da se rešava ili u dogovoru sa poslodavcem ili kolektivnim ugovorom. Da znači to... da za sada nema nikakvi pa da vam kažem, vi imate pravo na slobodan dan. Da li ste se vi sa vašim poslodavcem dogovorili da to bude nedelja ili će biti ponedeljak, utorak, to zavisi od vašeg dogovora s njim, od interesa te kompanije, da li im više odgovara neki drugi dan, ali svako ima pravo da ima jedan slobodan dan. Tako da ja ne vidim zašto bi mi limitirali da bude nedelja. Čuli ste predsjednika, ja se potpuno slažem s njim. Znači mi bi nekome nametnuli da to bude baš nedelja, iako to možda njemu i ne odgovara, a nama su ovdje zajamčena sva prava, ustavom, sloboda i tako dalje, ograničenjima koje imamo, da mora da postoji slobodan dan. Drugo, mi želimo kao država da razvijamo i turizam. I mi ćemo sada dozvolimo, a svi koji su putovali i znaju u zemljama koje postoje, kad imate taj dan, vi sami ne znate šta ćete raditi sami sa sobom. Doveli smo do toga da u Mađarskoj i u Hrvatskoj, koje su uvele to, postavlja se pitanje pred njihovim ustavnim sudom da li je to ustavno. U Crnoj Gori u kojoj je to uvedeno, oni su se već onako prilagodili tome, tako što su, tamo je dozvoljeno da benzinske pumpe rade nedjeljom, što bi vjerojatno bilo i kod nas. E, pošto je dozvoljeno pumpe da rade nedjeljom, oni su sad našli rupu u zakonu, ako tako mogu da kažem. I sada na benzinskim pumpama u Crnoj Gori imate samoposlugu, apoteku, kafić i butik. I sada celo događanje nedeljom jeste na benzinskim pumpama koje i dalje sad sve isto rade, samo što se dešava na benzinskoj pumpi. Ja smatram da je to cirkus. E sad, ja ne želim da živim u zemlji koja predstavlja sama po sebi cirkus. Ako Crna Gora to od sebe hoće, a to je sada pokazala time, da kao ne radimo na papiru, a u stvari sve radi, samo što se dešava na benzinskoj pumpi, onda je to potpuno ludački. Tako da, evo, ja mogu to samo da kažem. Za kraj. Hvala puno što ste bili gosti emisije Komentar i televizije Staro Pazovo, pa i Staro Pazovo. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijatno večer.